300 sad, okrećemo lijevo, idem prema zapadu. Kontakt 200. 190. 15 milja, 190, ne mogu ga lokati. Fox 3, zadnja raketa. Bježim ćao, on je na 200. Na 200 je nisko, znači na 200 je nisko, uz kanjon leti. Spalio još jednu raketu, bježim ćao, nema više raketa, morat ćemo sad na letnicu. Prebacijem na gun, malo šta će drugo. Promašila, očito je moja raketa promašila. Njega, ništa, sad idem na gun i probat će se ovako, kroz teren. Idi prema nazad. Imam ga na gunu, mi se pripadam. Ubio sam ga, 190. Idem, ne znam sad da li me vidi, ali za leđima sam mu izgleda. 200 nisko, znači s moje pozicije 200 nisko. Mimo išli smo se, u krosu smo. Imam ga na ganu. Ajde. Pogodio me. Što? Pogodio me, imao sam ga na ganu. Ja da si imao sad raketu, kako bi ga skinuo. Dobro je bilo da sam bio malo sporiji i okretniji. Prije njega bi se okrenuo, ko znam. A bio je u dometu vizualno kad sam pucao ganom. Ništa, probam se prikrast, jednostavno izbliza. Po jednu raketu za svaku. Ako možeš, ako ne, nikom ništa.